bila jedna, da kaže, jedna holivudska, jedna holivudska maska, transformacija nevjerojatna. On uopšte nije ličio na sebe. A onda se, možda i scenarista i režiser, ali svakako glavni akter spektakularne predstave, odlučio da doktoru Dabiću spusti zavesu. Na sceni se ponovo pojavio stvarni lik, Karadžić. Došao onako kao Dabić u portirnici dole, kaže treba da idem kod sudije, neću da idem kod sudije, nađi mi berberina, hoću da obrijam ovo, da se ošišam, ja sam Radovan Karadžić. Niko neće da se odrekne svog identiteta i on je u unutrašnjem džepu uvek držao sliku svoju Radovan Karadžić u kojoj mu se nešto dogodi. Čovek koga terete za desetine hiljada mrtvih, poslednje nedelje na slobodi proveo je ubeđujući ljude kako, prelazeći rukom nad lenjim spermatozoidima i prenoseći im energiju uma, može da ih animira ne bi li stvorili novi život. Poznato je da on pokeraš, dakle, ali on ima to hazarderstvo u svom karakteru vrlo izraženo i znao je šta rizikuje i da je to dobiti ili izgubiti. On je pobeđivao 13 godina, to nije malo. Ja sam prestao da se predstavljam lažno, red bi bilo da svi prestanemo da se predstavljamo lažno.